Ljudi, samo da vam kažem da za nekoliko trenutaka Impe i ja treba da započnemo novi video. Mislim da snimamo, međutim ono što on ne zna, mi danas se takmičimo ko će bolje da napravi nešto u Minecraftu. A šta ću ja da uradim? Ja ću bukvalno da varam i da uzmem i da pestujem njegovu građevnu. Znači identično svaki blok koji je on postavio, ja ću samo da kopiram i da i ja postavim. Vidite se sve, gledajte video i uživajte. Impe, što radiš ti pod ovim drvetom, bola, što sjediš tu? Druže, jest vruće, jest vruće da znaš. E, pa, halo, buraz, jel dobro? Ljudi, dobrodošli vi svi u novi video. Dole u komentarima mi napišite da li slučajno ima kod vas vrućina, da ili ne. Kratko i jasno, i ovaj već zaspao, Impe. Halo, ustaj konju! Bol, bole! A da nema me muta, man sam. Ustaj, bolan, slučaj, danas je, mislim, snimamo video, mećete, razumijem. Koji, šta? Šta snimamo? Pa danas ti i ja gradimo, znači, ko za 15 minuta napravi bolje nešto. Ej, tu, razumiješ? Nešto. Pa ja. Šta? Pa bukvalno je tema nešto, znači možeš tako hoćeš zapravo. Šta bilo, slobodna tema, pa ja, inače ljudi, 7472 puta 39, koliko je to, da li znate, znači kad izračunate, želim da vidim taj broj lajkova na ovom videu i bukvalno popravite like button tako što ćete da kliknite 3 puta. Znači dobro me slušaj, dođi ovdje, evo ovdje stani gdje sam srušio ovaj blok, dobro, ne baš tu, ustani, ustani, mislim izađi iz rupe, to je to, dobro. Sad možeš da aktiviraš Siri, znači ono kažeš za 15 minuta, ovo start ono timer, i to je to. Start timer, 15 minutes. Aha. To je to ljudi, to je to, bomba, znači možemo odlično, da krenemo, možemo lagani, buraz, dobro, možemo paži, ljudi, dobro, samo lagano, paži, opušteno, smireno, oslobođeno, znači ništa se vi ne skirajte, ja imam ovdje neku ideju, nešto razumijete, znači dobro, ovaj rad vidite, to je to, to je bomba, znači Impe, buraz, ja stvarno ne znam koju ću ideju i šta ću tačno. Ne znam, nija šuti. Joj, braćo moja, znači blage, ja veze nemam šta pravio. Šta ćeš ti, da li možda ja kuću da napravim ljudi, ili zgradu, ili možda, joj, možda imam ideju, možda neku tajnu bazu. Ja znam, bazu, već ja pravim, možda ja neku već tajnu. Ljudi, obavezno dole u komentarima pišite ovaj prijedlog i ideje, razumijete, znači slobodno predlažite. Ja slobodno. Kako ide kod tebe, buraz? Šta još ovako da pravimo? Pa ovo nije loše, nije loše. Ja nije loše, sam polako, sam polako, ne možemo. Zanimljivo, bit će ovo dobro, ja imam neku baš, baš dobru ideju. Ideju, dobro, ako imaš ideju, dobro. E, stani, joj, brate, joj, čekaj, ja moram ovo srušiti, ljudi, moj, znači, lagano. Što da stojim, brate, tek sam sjeo. Ma ne, ma buraz, to ja sam sa sobom razumijem, ništa s ti ne skiraj. Znači, sad ću uzeti trapdoor, znači, možda trapdoor postaviti i onda uzmem lente, ali koji lenter da uzmem? Možda naranđasti, naranđasti lantern i onda ću ovo gore stone da stavljam. Dobro. Ali ti mene dekoncentrišeš. Šuti buraz, nešto pravim sa trapdoorovima, znači sa gresom, sa lanternima, sa maja. E, ali iskreno, pazi ovo, koristim, znači slušaj, spruce blok koristim, znači i stone. Eto, ta će mi biti kombinacija krađem. Lažeš? Da. Kako će kod tebe biti? Ovo isto tako nešto, šucat, isto, ne, ja? Aha, dobro. 3, pa 16, ću, a, bit će 16, dovoljno, mislim. 17. Ne baš, ne, ti stvarno, dera, gradi tu i šuti. Ma evo, buraz, gradim, ali tako malo te dekoncentrišem, čovječe, vidim ti broji. Pa nemoj ti mene dekoncentrisat. E, iskreno, ti, brate, imal, znači, nemoj vam da slučajno pogledu kod mene, razumiješ? Ma nije, ja nemam vremena, druža, pogledu. Dobro, to je bitno, to je tako bitno, ljudi moji, to je najbitnije, jel tako, tako je, vi lajkujte ovaj video koliko još uvijek niste. Znači, joj, nikako mi ovo ne ide, nešto, sve nešto, brate, postavim pa sručim pa, ne znam šta ti re. Baš i kod tebe ista situacija. Ma ja, našta nek šutim. A u ljudi, moji braćo moja. Joj, kakva li će ova kuća kod mene na kraju da ispadne, znači, možda mislim ovako, ako je kuća, a možda izgrada na kraju ispadne, vidjet ćemo, znači ja rekao da je, a možda i nije kuća. Šta ti gradiš, koju tema, ali iskreno reci. Neću reći, brate. Ne, molim te, reci, bro, pa evo ja te pričam. Ja nešto gradim između kuće i zgrade. Sam ti gradi. Nemoj, halo, pa de reci, pa nemoj biti papak. Ljudi, je li moguće da neće da mi kaže, braćo, inače, pogledajte ovo, znači ovo je ultimativno, razumijete, znači i bukvalno sa ovim, znači sa ovim ovdje, ja ću sve da promijenim, znači noski riki, vjerujte mi, znači. Sa čim, šta ću promijeniti? Ma joj, buraz, pa ove neke ovdje detalje dodajem, razumiješ, da to izgleda perfektnije. Čene, nemoj mi varat, molim te, nemoj one tamo, ono, s onim blokovima da postavljaš. Koje blokove? Da samo ti izgradi, nema tu, dogovorili smo. Nema, nema to, brate, kakve, one, oko prije ono što smo. Ma ja, ne, ono što smo varali, nemoj to varati.
kako varovanje, kako je zajebancija, Buraz, nema otpada. Ja gradim šta? Neku kuću, ne znam nešto će ovo da. Samo gradi, Buraz. Eto, vidiš, sad si mi rekao šta gradiš. Pa tako odmah. Ja, vidi stvar, a budala. Eto što nećeš da kažeš. Sam polako, Buraz, fokusiraj se da mi to što bolje ispadne. Ha? Pa da ti što bolje to ispadne, razumiješ? Aha. Da, da. Sam polako. Joj, Buraz, ne znam šta, nisam zadovoljan, da ti budem iskren. Pa eto, ne znam, nešto mi fali. A i te fali. Ma jašta, ne gale, ovo dobro, ovako će mi ovo. A ovo šta je ovo, ljudi moji, šta će ovo da liči, majko moj. Jel da, i kod mene isto, brate, milijal. I kod tebi isto. Još 11 minuta. Joj. Još 11 minuta. Kako ovo vrijeme nikada prođe, ljudi, ma još taj ovo. Čuj, nikada prođe, ma, druže, mene. Pa Buraz, pa ljudi, znači ovo nije normalno, e. Ovo nije normalno. Mm-hmm. E, iskreno kontam da ćeš me pobijeti u izazovu, a možda i nećeš. Ja ću probati da napravim nešto s to bolje. Biće lijepo, pa ćemo vidjeti. Da. Ja se nadam da ćeš završiti. Znači, pazi, jer ti dosta brže od mene gradiš, razumiješ, i ako ti ne završiš, ja neću definitivno završiti, kontaš, ali sve zavisi, pa brate, čuti, ono, po brzini brate, gradnje. Malo manje priča, stvarno me da koncentriš. Joj, nešto, kontam, da li da uopšte i radi me ovaj interijer? Malju, šta vi mislite? Ma, brate, ako stignem ovo s polja, to će biti tekst. Ozbiljno, sam polako, znači, evo, lagano. Ja, Buraz, znači evo gradim, joj koje ću sad blokove, ne znam. Joj, i stavit ćemo ovako, braću moja, ispred prozora ćemo da stavimo gres, znači pa ćemo onda ovaj, na ovaj gres ćemo da stavimo trapdoorove, kako bi mogli ovaj kasnije da im dodatno ukrasimo. Oj, ali ti možda melješ, žalim. Pa moram, Buraz, pa ti nemoj, pa alo, pa šta ću mora neko pričat u videu, ljudi, jel tako? Jel tako, sam polako. Da se smanji malo sam. Ne mogu, pa gdje ti onda priča, evo ja ću da ti priča. Eto, ti pričaš šta gradiš, jel može? Evo ja slušam. Ajde. Pa ajde guni. Ma, evo, hoću sad da postavljam ove stubove. Dobro. To. Odlično. I ovdje ću da postavim stubove. Gdje ovdje? Pa džaba, kada ja tebe ne, pa ne vidite ni ljudi, džaba, ali ajde neka, aj priča. To je bitno da me ne vidiš, znači ne smiješ da me gledaš. Ne, ima teoretske šanse. Ne gledaj. I, gdje mi reći, hoće kod tebe kuća biti visoka, Buraz? Neće puno. Neće, ali vidi, mi možemo birati temu koju god hoćemo i obojica izaberemo kuću, jel moguće to? A jesi ti odabrao kuću? Pa isto i ja kuću odabrao. Lažeš, pa je moguće to? E, ali Buraz, da ti budem... Poželeo kuće. Da ti budem iskren, onako kuća mi unutra nije velika. Mala, ja. Mala, nije nešto sad specijalno. Znači, sad ćete reći, 1, 2... 3, 4, 5 blokova. Brate, ti stigneš i brate, šuti malo, druž, viš da gradim. Dobro, ajde. Pa šta ću kad, Buraz, de čuti, pa ti onda priča, ajde. Pričaj. Sad ću da posadimo fino ovo. Ja nešto i sadim. I ti sadiš. Ja isto, Buraz. A brate, mili, jesi stvarno, ne znam šta radiš. Ako me gledaš, maj mi ne da napisati u Google. Ne gledam, ozbiljno, Buraz, pa šte, najbolje, gledaj, evo me ovamo, čeče, gradim. Buraz, joj ovo, impe, ni našta ovo moje neće lično, a možda na kraju ispadne i dobro ljudi, vidjet ću. To neće. Vi obavezno na kraju ovog videa ocijenite ovu moju građevnu od 1 do 10, znači ja mislim da je to fair i pošteno, bukvalno. A, vid budali. Joj, zeznuto sad, šta ti je bilo zeznuto sad? Evo ga, tu. Hop. Dobro, tako. Sam polako ti, brate. Pa samo će, ja ne znam što je ovo, kad će samo izrastala, ja mislim. A šta radiš ti trenutno? Sadim nešto. A sadiš nešto, dobro. To je bitno, Buraz, ja bi se iskreno fokusirao da sam na tvoje mjesto na kuću. Evo, to je to, razumiješ. Kuća skoro gotova. Ozbiljno gotova. Uj, pa ti si brz, brate moj. Pa ti ćeš ovo brzo da završi. Još 7,5 minuta, mogu ja možda interijer. Ti si na konju, brate moj. Znači, ti si na konju. Dobro, ništa ljudi, ja ću od prilike, znači sad ovo kad bude gotovo, ako me razumijete, znači ja ću krenuti sa svojim planom. Znači da ovo uljepšamo još dodatno, ako me razumijete, koliko ima, kako ste ima sa vremenom, brate? Pa sad sam trekao 7,5 minuta, evo sad 7. Dobro, vidi, iskreno, meni bi odgovaralo ako bi ti završio malo ranije. Ovaj... Što? Pa to znači da si nisi dovoljno potrudio, razumiješ? A ja ću Buraz da idem, ono, razumiješ? Ja sam se i više nego potrudio. To. Šta je? Ma Buraz, ovo ima da bude najjača kuća na svijetu.
koji sam doktor. Pogledajte vide. I ova moja isto, i ova moja isto. I kod tebe, jel? Dobro, dobro, sam polako. Uraz, idemo. Iznenad se ja, iskreno ljudi, iznenad. Izraslo je, to je dobro. Kako sam mislio, vidjet ćete da je ovdje popravni treba. Znači, eto sam da najavim. Sam da, ja sad moram, ja ovo gradim i moram sad pogledati šta sam izgradio, da im je ujezd, ooo, brate mili, ovo... Jel dobro je? A? Joj, brate, ne znam šta bi te rekao, pa nije loše iskreno, samo ovdje ljudi vidite ovom nekako prazno, šta bi se ovdje moglo dodati? A možda baš nek ostane ovako, realno. Znači, ovom nekako djeluje, da vam budem iskren, znaš, ono, kao kuću uz druge kuće, ako me kontate, niko me ne konta, ali dobro. Al ti možda meljiš, ajde, bala, ne, Impe, ti melji, znači, ili šuti, ili ne, znači, nemoj me nervirati. Ućemo ovako, dobro, i onda ćemo ovo ovako, uj, stani Impe, halo, radiš ti još nešto, brate. Radim, ja što ne. Još nešto radiš. A, radiš ti. A evo radim, brat, satra se da budem iskren. Još, brate, moj 4 minute i 40 sekundi. Ma to, brat, to. Dobro, ljudi, ovo je easy. Šta ura, vidi budali. Tu, međe da jedu. Šta su radio? Ma ništa me ne pita, dobro. Furnace. Znači, lagano, ljudi. Ovu, sačekat ćemo, još ne žurimo nigdje. Joj, ako zapali jedno minuta, dvije, tri, pet, deset, ti meni reci. Meni ako zafali. Meni bolan. Čuj tebi. Pa ja mislim... Pa sad si rekao ako ja završim pa ne, da pa ti javim. Ne, ma ja, ali razumiješ, mislim, čuj ti meni reci, mislim, reci mi kako ti bude trebalo isteći vrijeme, pa ako meni zafali, ja ću dodat. Razumiješ, još jedno, koji minut. Sam polako, brad. Da budem iskren, neću ja nešto pretjerano truto oko ovog interijera. Dobro. Dobro, realno, ljudi. Samo sekund, znači ovo ćemo, ajde ovo odmah uradimo, znači Lager pot, daj mi ovo. Kako sam profesionalac, ko on je reo. Ovamo, znači da vidite sad o čemu se radi. Sad, Bože pomoži, šta bude, bit će, ovo ne valja ljudi moji, ovo ne valja, znači vidite i sami šta je se upravo pojavilo. Šta bola ne valja, šta bola ne valja, ništa mi ne govori, buraz. Ja se mučim ovdje, nadam se da ću ovo uspjeti. Ma i ja se evo mučim, brate, da budem iskren, mislim za mene tek ide sad faza mučenja. Znači sad tu moram, aha dobro, nije realno strašno. Sad ćeš čut. Dobar, da vidimo. Ne može, sad treba malo zeru, znači da ide dolje, dobro. Znači, ajde ovako, sad opet neće valjati, jel tako? Dobro, ne vezi. Onda ćemo još ovako koji blok. Dobar, da vidimo. Op, idealno. E sad ovdje ljudi ima mali milion nekih stvari. Znači, to nije bitno. Znači, bitno je da on, ovaj, mislim da Impe. Halo, nemoj vam da se gledao. Bitno je da ti ne gledaš, razumiješ? Ne, ja ne gledam. Bitno je da ti ne gledaš, jest da ljudi ja moji ne nije gledam, u istoj ništa, ravnini. Ja ne gledam, ništa ne gledam, niti. Znači, vidite i sami, nije u istoj ravnini, ali to je to. A ovo sad mogu ladno da sklonim, razumijete? Znači, noske riki. I ovo ćemo odavde isto, dobar. Znači, vidiš, imam gore ovdje neki problema, buraz. Znači, i ovo kakvi moram da sredim. Problema imaš? Ma ništa mi ne govori. Leder znači, mi treba, vidite, hajde, nije baš molim sve perfektno, ali dobro je. Ja? Znači, dobar. E, sad što tiče ovog unutra, realno to ću ja vidjeti što sad, što ću da napravim. Kako zove ono što ne, onaj, nije čest, nego ono od Beryl. Beryl, tako je. Sam da vidim nešto Impe. Ovo ćemo ovako ljudi, znači lagano, sam da nešto provjerim buraz. Ovo nećemo ću ovako. Aha, može. Dobra ideja. Odmah ovako, dobar. E, to je to ljudi, čisto da bude ono, razumijete, sve isto. E, dajmo sad leder. Hop, dobar. I sad ćemo ovo da postavimo. Znači noske riki. Problem sta mali kao kike riki i ti fazoni. Kako ide buraz? Evo, interijer malo radim. I ti, evi ja, kako stojimo s vremenom? S vremenom stojimo tako da imamo još 40 sekundi. Ozbiljno! O, ubra. Dobro. 40 sekundi, ljudi, može. Dobar. A, 40 sekundi! Ja što? Nemoj lagati. Ozbiljno ti kažem. Stani još malo. Samo da ovdje, znači dodam još ovo. Dobar. I još ćemo, evo, ovo, i gore ćemo da dodamo, evo, taman kad već imamo ovo. Ako ovo ne uspijem postav, daćeš mi još 10 sekundi. Ne znam koji postavljaš, ne vezi, ali nije ni bitno, znači ljudi, to je to manje i više. Znači, sam da ja još ovo uradim, da i ovo sredim, da me ne proziva. Znači, lagano.
Dobro, dobro. Pa mislim da je okej, okay. Mislim, fali ono nešto sigurno, ali evo, tajmer je gotov, sačka sam da vidimo oko kuće, jel mi nešto fali. Dobro, sam moramo ali ovo sad da napravimo, dobar, i onda okay. Još ovu, bomba. Sam da vidim, Impe, eto, buraz, eto mene kod tebe. Stani, stani sekund. Aha, dobro, dobro, izvirio sam na sekund, ali ništa se ne skira. Izvirio sam na sekund. A ja mislim vidio sam ono, razumiješ, ali nije to nije ništa. Nije problem, evo samo ovo još da postavim. Bone meal, ajde ovo ću. To znači ljudi, ovo gore, znači vidite sam, nije to baš ja to. Ja sam al, završio. Ovo gore, ja, ali ne vezi. To ekstra ovo izgleda, ma kuća pa. Ajde, eto me da vidim. Ooooo, kuće. Samo sekund da nešto vidim. Nije, nije loše, nije loše. Nije loše. Aha, dobro. Gledaj, gledaj, ima interijer, čak sam i to sigurno. E, vidiš ovo, ovo s dobro uradio. Kod mene ova soba, kod mene ova soba je druga što ja imam. Znači, ja? Nije ovakva. Nije aha, ovakva, ali dobro, pa ja. Ali ova vidiš dole, kako imamo buraz, jel vjeruješ da smo identično napravili ovo dole? Isti raspored, jabo, isti raspored i ja isto sve pravio. Dobro, čak... šta mi, koju ocenu mi daješ? Joj, buraz, ne znam šta bi ti rekao, pa eto je jedna petica. Petica. Ajde, nek bude 10, nek bude 10. Kao dobro, dođu. Da vidimo šta s tim. Koju šta je ovo majmune? Da? Bura, pa majmune, pa vidiš ti ovu. Pa virio si, gledao si pa, šta ja radim. Pa buraz, ško je virio gledao? Ma 100% pa, si gledao. Impe bolan, bol, pa šta vi gledao? Gled, čer, vidio, gledaj, molim te, iste detalje. Pa ovo sam ja detalje i napravio. Buraz, ti svirio kod mene zapravo. Vidiš ovu. Ma druže. E vi, ovo, vidiš, evo ja sam trekao da nije ova druga prostorija kako pa hoće. Zato što sam ja taman na kraju napravio ono i nisi imao vremena da pogledaš pa, majmune, jedan gledao pa, buraz, se pravio si što i ja. Nisam gledao. Sram te bilo, samo, mislim, svaka dođi te vam. Čast što si ti ovo uspio napraviti. Dođi vam, dođi vam, dođi vam, pa hvala ti prije svega, koju mi ocjen daješ. Ali majmune, daj, jedan kopirao si. Daješ, iskreno, evo, potrudio sam se, buraz. Ma ne dajem ti, nulu ti dajem. Alo, jel nula, jel? Pa moje si pravi ono što pa i ja. Pa kakve veze imaš što sam pravio što i ti majmun? Pa al, kako si uspio brzo ovako ko ja, gledao si, mislim. A buraz vidi čovjeka, pa to je najmanji problem buraz. Dobro, nisi ovo isto. Vidi ovo Impe, to je najmanji a? Problem. Oh, pardon. Nešta. Vidiš, to je najmanji problem, vidiš šta ti govore. Op, pardon, nije dobro. Osmradino jedna. Vidiš, znači, evo vidiš. Još malo, dobro. Osmradino jedna. Evo, vidiš, jel u zraku? Komandom si kopiru. Jesu u zraku, ali ne vezi. Pa normalno, morao sam malo sa sjekricom. Ali vidi ovu Impe, šta krivi da dobiješ kad ovo zezniješ. Iskreno, vidi, ja sam imao daleko veći posao. Pa meni je bilo gore gledat tebe dok ti to praviš već išta. Pa jel moguće da... Pa što nisi pravio ti nešto, ti si mene uzao kopiraš. Pa buraz, slušaj, nije dugo varanja bilo, znači vrijeme je bilo i za ovo, ljud su poželili. Znači, halo, ti si rekao nema varanja ono sa blokovima, jel tako? Ali za ovo nisi ništa rekao, prema tome ja sam ljudi moji, znači, pa eto, man očekivo ti ne očekivo, buraz. Ja sam pobjedio. Ovako neku prevaru. Ja sam pobjedio, buraz, čestitajte mi dole u komentarima, ljudi, i napišite da je moja građevina bolja nego Impetova, iako su isti. Kakve prevare si ti, smislio pa ovo smisla nima. Pa murao sam malo, buraz, pa ljud poželu. Meni se ova kuća sviđa, baš tu što sam napravio, ti uspiješ da mi je iskopiraš. Pa, ljudi, Impe, potrebite mi kuću, a što ne slušaj, tu nema potrebe, znači što oni buraz, što napravi. Buraz, samo s dva klika, buraz, ovo napraviš, razumije. Znači, udariš jedan skroz, a nije skont ovaj blok što je bio gore. Znači, bio, pa evo ovdje je bio otprilike na ovoj visini jedan blok, znači evo gdje sam ja, ajde dođi vam, ne moram ga nisjeti. Pa ništa vidio, pa skoncentrisao se na kuću, pa vidio, pa to je pa, bitno, dođi da viš, interijer sam riješ, glavu kako sam dobro ovi merdev ne postavio. Dobro su, dobro su merdev, bomba, stvarno izgleda dobro. Baš se spaja gore sa krevetom, da. Tako je, ljudi, ne, to je to što tiče ovog videa, ja se ljudi, nadam da ste mi uživali. Znači, ja sam razvalio. Tako je, posjeti Impetov kanal, a mi, se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, poj.